Šalom svima, snimit ću vam sada jedan kratki video, čisto na brzinu što i kaže. Tema je, pošto ljudi mnogo to mešaju, vidim to mnogo ljudi mešaju, termin jevrej i termin izraelac, to nije isto. To nikako nije isto i to mnogo ljudi meša. Mnogo ljudi meša. Evo ovako. Samo sekundu. Samo jedna sekunda. Evo ovako. Biti Izraelac prosto znači biti rođen u Izraelu, imati izraelsku DNK, znači DNK, kao DNK kao potomak Jakova. Znači, pošto je tvorac Jahveh, kako god da nazvali tvoraca, petog, na palohebrejski, aramejski, starohebrejski, nebitno, on je Jakovu promenio ime u Izrael. Rekao mu je, od danas ti se više neće zvati Jakov, od danas će ti ime biti Izrael. I si se borio i sa samim Bogom i pobedio i ljude. Tako da njemu je tvorac promenio ime u Izrael. U Izrael. Izrael. I ovako, znači, Izraelac je prosto neko koji je rođen u zemlju, ne znam, koji je rođen u lupam, Americi, koji je rođen u Americi, koji bukvalno nema nikakve veze, što se tiče DNK, nema nikakve veze sa Jakovom, znači koji nema nikakve veze sa tim sinom Jakovom. I prosto ne može biti Izraelac, on može biti, ne znam ni ja, Nemac, može biti ovo, može biti ono, ali ne može biti Izraelac. Ne može biti, nema izraelsku genetiku. Nema izraelsku genetiku i to je tako kako jest. Dok, biti jevrej nije poreklo, znači nije DNK. Znači, jevrej može biti i Kinez, jevrej može biti Izraelac, jevrej može biti i Japanac, može biti Amerikanac, može biti Srbin, neki iz Leskovac, što bi se reklo. Znači, može biti i neki iz Leskovac, iz Pukovac, iz Pirot, ali može biti neko iz Sidne, iz Amerike, iz Australije, iz Izraela, tako da. A, mnogo mi ljudi pitaju, da li je Rockefeller jevrejin? Da li je Rothschild jevrejin? Tako dalje. Kaže, nije, nisu. Oni nisu jevreji. Tamo postoje neki su tamo ljubi, da u što im papa ljubi ruku, navodno obučeni kao jevreji, imaju kapice, ovo ono. Ja postavljam pitanje, da li su oni jevreji? Nisu. Da li su jevreji oni što u Izraelu
protestuju protiv samog Izraela i bore se za neku fake Palestinu, ali su oni Jevreji, nisu... Ja se mogu bučim kao... kao musliman. Pa sam ja musliman? Nisam. Nisam, nikad ću biti. Ja mogu sada staviti u njihovu pletenu kapicu, što nose, i staviti nose. Samo sekundu. Znači, ja mogu da stavim tu pletenu kapicu, mogu da da obučem onu njihovu odoru, kako se to već zove. Da li sam ja musliman? Nisam. Tako je priča. Tako da to što su oni ti navodno Jevreji, to nisu Jevreji. To s jevrejstvom nema nekakve veze. Znači, nikakve moguće veze. A, vrlo bitno. Jevrej je vera. Znači, Jevrej može biti svako, ali svako, ponavljam, svako ko uzveruje u tvorca Svetog pisma. Znači, ko je tvorac Svetog pisma? To je Jehovah, Jahve. Ko uzveruje u njega i ko uzveruje u sina njegovog, Mesiju, Hoša Hamašijah, on je po pismu Jevrej. Jer je prešao na drugu stranu i uzverovao je u tvorca univerzuma i u Mesiju. On je Jevrej. Jer je prešao na drugu stranu. Jer, evo ako, reč Jevreji dolazi od hebrejske reči avor, što znači preći, odnosno preći na drugu stranu. Znači, ova strana je strana Satane, kako kaže sam Mesija i knez i bog ovog sveta je Satana, i ko pređe na drugu stranu, Božju stranu, on je Jevrej. On je Jevrej. Prešao na drugu stranu, a druga strana je Božja, Jehovina strana. Sveto pismo se po prvi put termin Jevrejin srećemo u 1. Mojsijevoj 14.13, gde Jehova kaže za Avrama da je Jevrej. Znači, po prvi put srećemo se da spominje termin Jevrejin. Tek u vreme 1. Mojsijeve 14.13, u samom početku, gde je tvorac za Avrama, jer tvoj kaže, od tebe ću stvoriti moj narod. No, moj narod koji veruje u mene. Znači, moj narod koji veruje u mene, ne, tipa, od samo njega koga je stvorio, kako se zove, da će, da, tipa, samo genetski. Znači, kaže, od tebe ću stvoriti svoj narod. Od tebe ću stvoriti svoj narod. Jevrejin, ali a znamo da je Izrael nastao mnogo godina kasnije, 4 generacije nakon Rama, to jest Abraham, Isak, Jakov. Tek onda on postaje Izrael i tek postaju sinovi Izraeljevi. Tako da tu se po prvi put spominje reč Izrael. Znači, do 1. Mojsijeve, to je do Jakova,
Че док се ни родио Јаков, се не спомине Израел, генерално. Значи нигде до тренутка се родио Јаков. Негов живот. Нигде немате термин Израел, Израелац, тоа не постои. Постои реч Јевреј, Хебрејац, Јевреац, значи припадност Јехови Творецу. Така да, бити Јевреин, верувати во Јехову, значи кажам, особа која родена у центру Израела, у Јерусалиму, а не верује у библиског Творца, Творца Свето Писмо, он је јеврејин. Он је само човек који има Јаковљеву израелску ДНК, ништа више. Ништа више. Ништа више. И врло, људи, много, један текст, много је лош превод. Много лош превод. Ќе може да прочитам тај famozni tekst, samo da ga ja nađem, samo sekundu. Evo ovako, to su preveli katastrofalno loše, katastrofalno. Ja znam šta je tu htela da kaže apostol Pavle, to je Savle, ali su ga mnogo, su ga iskasapili, to je s njegove reči. Ovde kaže, navodno Pavle, to je Savle, navodno kaže, ali to ne kaže 100%. Kaže, nema više muško-žensko, ok. Nema više rob slobodan, ok. Ali kaže, nema više Jevrejin Grk. Svi ste jedno u Ješuji Mesiji. Galaćanima 3.28. Evo ovako, muško-žensko, ok. Nema više... Si muško, žensko, veruš ili ne veruš, kaj već? Isto, rob slobodan, takođe, kada priča, veruš ili ne veruš. Ali, kaže, biti Jevrejin, biti Grk. On je tu pomenuo prosto DNK. Či pomenuo je poreklo. Či u pravom prevodu pisalo bi, to piše, nema više Izraelac Grk. Ne bi to više, jesi ti rođen u Izraelu, jesi ti rođen u Grčkoj, u Italiji, u Srbiji, u Americi, ne znam gde. Nema to više. Ili veruješ Tvorcu, ili ne veruješ Tvorcu. I kada peneš? Či ne bi to više, jesi ti Izraelac, jesi ti Grk, jesi ti ostio... To je Pavle teo da kaže, to je Savle. To je teo da kaže. Ali, oni su napisali, nema više Jevrejin Grk. Či pomenuli su veru i pomenuli su poreklo. Poreklo Grk i veru Jevrejin. Či to Savle nije hteo reći. Svi koji veruju Jehovu su Jevreji. Biljani, Grci, Izraelci, to je Pavle teo da kaže. Nema više Grk i Izraelac. Ne. Svako može da bude Jevrejin ko uzveruje u Jehovu biblijskog tvoraca. Preko Mesije, naravno. To je suština Pavlovog govora. To je suština, ali su to mnogo pagani iskasapili i preveli su katastrofalno. Ja sam baš čitao juče, baš sam čitao juče, kako se zove, nešto što je pisao famozni srpski, to je pravoslavni svetac, tako ga oni zovu, to meni bukvalno je Sotona, ne svetac, koji piše takve reči, Jovan Zlatousti, koji je iskasapio Jevreje. Iskasapio. A on je govorio o Jevrejima.
Oni govorio, piše Jevrejima, ali oni misle na Izraelce. Na Izrael. O, na Izraelce. Kaže, proklet bio svako ko slavi sa Jevrejima Pasku, sa Izraelcima Pasku. Kaže, on kao da je sam ubio Hrista. Kaže, ko sa Izraelcima slavi Pasku i ostali njihove praznike, šabat, ovo ono. Kaže, kao da je sam ubio Hrista. A Hrist je slavio, Mesije slavio šabat, slavio je Pasku, kaže, sam srećan što ovu Pasku blagujem sa vama. Sam srećan što je slavio sa vama ovu Pasku, kaže to apostolima svoje mesti, kaže. A on kaže, neki proklet svako ko slavi Pasku sa Izraelcima i ostale njihove praznike. I kaže, ko posluću njihove sinagoge, a on prođu sinagoge sa javnim kućama, a Mesije i pravo kaže, a po običaju svojemu dolazi u sinagoge svake subote da čita pismo. Mesija je išao sinagoge, čita sveto pismo, on kaže da su to javne kuće, šta Mesija išao javne kuće da čita sveto pismo, boleština. On kaže da proklet svako onoga ko slavi, ko slavi Pasku sa Izraelcima, Mesije slavi Pasku sa Izraelcima, s njega apostol su bili, većinom su bili Izraelci, oni slavio Pasku sa njima, i sta, Mesije proklinio samog sebe, i rišao u sinagoge da čita svetopismo, slavio Pasku sa njima, i tako dalje. Ovaj, tako da, antisemitizam koji propagira pravoslavci su ludilo mozga. A sam im je, sam Mesija, koga oni verujući, oni ga zovu da je Boga, ali to je Mesija. Sam on je bio Izraelac, bio Jevrejim. Čovjek kaže, ja sam kralj jevrejski. Pitaju ga tamo, i tamo pitaju ovi Rimljani, si ti kralj Jevreja, si ti kralj jevrejski? Kaže, ti kažeš, jesam, ja sam kralj jevrejski. On kaže sebe kraljevski, išao u sinagoge, išao u ovaj, slavio Pasku, slavio šabat, ovo, ono, a ovaj kaže, proklet bio onaj ko slavi Pasku sa Izraelcima. I ko ide u njihove sinagoge, koji kaže, to su mesta idolopoklonstva. Alo, pravoslavac, koji je navodno neki svet, znamo što to. Kaže za sinagogu i Izraelce da su idolopoklonici koji u sinagogama nema nekih kipova, idola, ikona, slika, bilo čega, dok u pravoslavnim i katoličkim crkvama imaš na hiljade kipova, na hiljade idola, na hiljade ikona, slika za obožavanje i tako dalje. I on govori za Izraelce, za sinagoge, da su mesto idolopoklonstva, mada se Izraelci nikome ne klanjaju, idolu, oni su te da imaju obred da čitaju pismo i da se ovako klanjaju, to je poklon tvorcu, njegovom pismu, oni čitaju sveto pismo i klanjaju se. Ali sveto pismo. Oni nemaju kipove, dok pravoslavci imaju ikone koje ljube, imaju stubove, imaju tako dalje. Tako da, bukvalno, to je, kaže tvorac, kaže, stoji kod mesta i kaže, zašto hoćeš da izvučeš trn u oku svog brata, a u svom brvno ne vidiš. Bolje prvo ti svoje brvno reši, pa ćeš ti lako da rešiš trn u oku svog brata. Obrato, on ima su da prvo on vidi brvno iz njegova oka, slave, slave, obozovi dole, kipovi, ikone, svece, lalalalala, premeke ostale paganske svetkovine. On kritikuje Jevreje, ko se drže svoje tore, svoje vere, i to je to, kada priča. Tako da, to što je dotičan i rekao, nema veze sa mozgom, i plus da kažem još nešto za što vam video,
jer žurim, gde je navodno rekao Savle, kaže, u poslanici ne mogu samo da radim gde je, ali to kogod će se dopisno naći će lako, ako ne, ako baš treba napisat ću dole i dole ispod videa, napisat ću tekst gde se nalazi LL. Navodno kaže apostol Savle, Pavle, kaže, ko se obreže, za njega je Hrist, Mesija, džabe umro. Wow, ja sam obrezan. Šta? Ja vjerujem u Mesiju, a on je za mene džabe umro. Ja sam obrezan. Wow. Da li je to istina? Ponovo loš prevod. Znači oni su Pavla iskasapili, od njega, ja sam ga bukvalno u prvom trenutku ne voleo. Zato što bukvalno sam počitao neke tekstove koji bukvalno su iskasapljeni. I posle sam vidio da to nema veze sa mozgom. To su oni učinili od Pavla. Pavle, oprosti. Kad se to mi umije sa drugog konteksta. Pavle je obrezan, Hrist je, Mesija je obrezan, svi Hristovi apostoli su obrezani, većinom, ja mislim, pošto neki nisu Izraelci, ali mislim su svi obrezani. I ti imaš sve apostole koji su obrezani, imaš Pavla samo koji je obrezan, imaš Mesiju koji je obrezan, na osnovu pismo. I da je najavno on rekao, kogod se obreže, za njega je Mesija džabe umro. Pa šta? Sam Pavle koji je obrezan je rekao, kogod se obreže, za njega je Mesija umro džabe. Pa on je sam prvi, on je obrezan. Nije to treba da kaže Pavle sam. Već je treba da kaže, ko se uzda da će obrezanje fizičko da ga spasi, za njega je Hrist Mesija umro za džabe. To je Pavle treba da kaže. A takav dovođenje iz konteksta reči nema veze sa mozgom. Znači kaže, kogod veruje da će da ga obrezanje fizičko spasi, za njega je Hrist da bi umro. Da kaže, ko se obreže, mora sve zakone da drži. A ko samo jednu stavku iz zakona pogreši, kaže, kao da je kriv za sve stavke. Tipa, ko poveži, tipa imaš 10 zapovesti, i ko poveži za jednu zapovest, kao da je poveži sve, 50. Kaže, ko se uzda u to da će njega obrezanje fizičko da spasi, za njega je Hrist umra za džabe. To je suština Pavlova govora, to je suština. To je suština. Tako da, Pavle je bio Jevrejin, Izraelac, koji je obrezan, tako dalje, tako da, i plus da kažem još, i završavam, kažu mi ljudi, ti propagiraš neko izraelstvo, Jevrejevo, ono, a Bog je odbacio Izrael. On je odbacio Izrael i on ti pa stvara novi Izrael. Znači, njega više Izraelci ga ne zanimaju, oni nikada će da budu spaseni, nikada će da budu spaseni i tvorac je raskrstio sa Izraelom. Da li je to istina? Da li je to istina? Pa ja kažem, nije istina. Evo kako vam da nije istina. To kaže ponovo sam apostol Savle, kaže, to ljudi se glupiraju da ne vide ili ne znam nije šta. Evo što kaže, sam apostol Savle. Rimljanima 11, prva glava, kaže, pitam dakle, zar je Jehova Bog odbacio narod svoj? Kaže, nipošto, nipošto. Taj ja sam Izraelac iz potomstva Abrahamova pleme Benjamin. Pleme Benjaminovo.
Kaže, da li je odbacio Jehova svoj narod? Kaže, nipošto. Nipošto. Jer sam ja Izraelac, potom sa Abrahamova sina, ovoj pleme Benjaminovo. Plus kaže, trvorac u drugom delu pisma, sam ne mogu da mi žurim, kaže, nemoj da se neko nađe među vama da kaže, Bog je obrisao Izrael. Kaže, samo je delimično otvrdnuće srca Izraela, sinu Izraeljivih, dok dovoljan broj pagana ne uđe, Carstvo nebesko. Kaže, kad se dovoljan broj navrši, kaže, ceo će se Izrael spasiti. I plus kaže, tu završavam, gde kaže, drugi deo pisma kaže, dok postoji univerzum, u prevodu, kaže, ja neću odbaciti svoj narod zbog greha koje mi učiniše. Ja Jehova to kažem. To je u pismu. To ću vam sve skinuti, staviti u opisu videa. Znači kaže, tu postoji nebo, more, ovo ono. Postoji univerzum. Kaže, ja neću odbaciti svoj narod zbog greha koji mi učiniš. Nikad. Nikad tvorac 100% neće da zaboravi svoj narod i nikad neće da obriše svoj vlastiti narod. Nikada. Može da ga kazni, može da ga ne znam šta, ali nikad neće da kaže, ja brišem Izrael, on više ne postoji, sinovi Izraeljevi, i stvaram neki nov Izrael. To neće moći. Tako da, nemojte da propagirate antisemitizam, to kao ste protiv samog tvorca, jer on je stvorio Izrael, on kaže, stvaram moj narod, i mi ako smo pravi vernici, mi bili, ne bili DNK Izraelci, mi smo duhovni Izrael, ja imam gene DNK izraelske, ali nebitno i da nemam, ja sam duhovni onda Izraelac i mi smo svi novi Izrael. Tako da u novi Izrael spadaju sami Izraelci i pagani koji se konvertuju i uzveruju u biblijskog tvorca, on postaje i Izraelac duhovni i postaje duhovni takođe Jevrej. Pokažem, to je duhovnost, to je vera, ne DNK. Tako da, želim vam svima Jehovin blagoslov u ime Mesije, od srca, svima, i u sledećih videa, pozdrav. Mir svima, i što bi ja volao da kažem na hebrejskom, Shalom, Lekulam, svima. Pozdrav.